prisustvujemo asfaltiranju ulice Stevana Mokranjca i Ivana Gorana Kovačića. Ovo su ulice u centru grada, jedne od retkih koje su blizu centra grada, ostale su neasfaltirane. I to je bio razlog što smo obećali ljudima iz ovog naselja da ćemo te ulice asfaltirati i kao što vidite svako naše obećanje se ispunjava. Imali smo problema sa imovinom, sa nerešenim imovinskim odnosima, jer kao što znate moramo da rešimo komplikovane imovinske odnose da bi jednu ulicu probili i da bi posle toga omogućili asfaltiranje i sprovođenje infrastrukture. S druge strane, probijanjem ulice Kirila i Metodije znali smo da će ovo biti mesto gde će se grad širiti. Kao što vidite, u okolini nikli su mnoge stambene zgrade nove, što me posebno raduje. Ovde ima negde oko 1000 kvadratnih metara novog asfalta u pravimo, ispravljamo je, 5000 kvadrata novih stambenih zgrada, što je zaista impozantno i za mnogo veće gradove osim za Pirot. Nastojanje nam je da ovu ulicu Ćirila i Metodije proširimo do kraja i povežemo je sa ulicom Drugi ring. Tu takođe imamo problema sa imovinom, kao što možda i znate. Muči nas jedna kuća, mislim da ćemo imovinski rešiti u prvoj polovini sledeće godine, s obzirom da smo završili na sudu oko određivanja naknade za tu imovinu. Kada to rešimo, ulica Ćirila i Metodije će se povezati na Drugi ring i omogućit ćemo da se nastavi stanogradnja, što je nama i želja. Ovde je omogućena sva druga vrsta infrastrukture i vodovod i izgradnjem nove energane, tu je blizu i toplovod. Tu je bazen koji će preporoditi ovaj deo grada i mislim da Senjak sasvim drugačiju prirodu življenja ovde će biti. Jedan komfor na visokom nivou centra je vrlo blizu i nije čudo što ovde niču stambene zgrade. Ali ponavljam, ove ulice Stevana Mokranjca i Ivana Gorana Kovačića su jedna od retkih ulica koje su bile neasfaltirane i to je bilo dugogodišnje naše obećanje građanima koje smo na kraju na našu radost ispunili. Ovde se sigurno očekuje frekventni saobraćaj i razmatra se mogućnost proširenja ove ulice, s obzirom da je ona dosta široka i da su trotoari dosta veliki, da u narednom periodu ovu ulicu proširimo, a da je sigurno u nastavku prema ulici Drugi ring proširimo u nekom nivou bulevarskog tipa, da omogućimo parkiranje sa strane tih ulice, jer kako je drugi most na Drugom ringu krenuo da bude frekventni, tako će ulice koje napaju Drugi ring sigurno biti frekventni.